Koliko država i lokalna zajednica, Darina, zaista pomaže ovim porodicama? Želi, ima prostora, mislim, svako ima malo one ljudskosti i humanosti u tome da hajmo da vidimo šta ćemo. Postoje neke mogućnosti, mislim. Mi imamo, na primjer, u školi problem sa medicinskom sestrom. Obrazloženje, medicinska sestra ne postoji u obrazovnom sistemu. U školi, znači znamo, u redu ne postoji, ali probamo na neki način, pa izašla tu uopšte na nekim pola procent, znači da imamo medicinsku sestru, ali dok traje taj proces dosta dugo. Znači, naše dece su, imamo decu koja nosi pelene, nažalost, još uvijek, gde ne stigne nastavnik da dok zameni pelenu, šta druga deca da rade, mi to ne možemo. I, epileptični napad. Toga da, takođe. I ovo sa šećerom što se ti rekla. Da, to je kod nas. Da, to je kod vas. Stavlja se da moraju da se bore za ono što bi po nekom automatizmu trebalo da im pripada, po zakonu i po njihovim pravima. Juče smo pričali o tome da znači interesovna komisija i da naloge, znači da dobije dete iz asistivnu tehnologiju. Roditelj je taj koji mora, znači da traži, da ode na obuku. Sve to opet mora sam roditelj da odradi. Mislim, ima taj nalog i stoji mu to na papiru sve, ali i traje, to sve što traje. Znači, problem je u tome da vreme nama prolazi. Školska godina vrlo brzo prođe, znači to je ciklus koji ide, a danas prolazi. Čini mi se, svi mi želimo isto, želimo da pomognemo i nastavnici i zaposleni i osoblje i škola, ali prosto nemamo resurse i nemamo informacije, nemamo edukaciju adekvatno. Nemamo povezanost. Imamo seminare povremeno i to, mislim, to nije ništa. Trebaju ljudi koji su stručni kao što su ti. Treba da bude povezan zdravstveni, socijalni, obrazovni sistem, to nam nije povezano. Komunikacija, znači tu... Znači da to jedno dete observiramo svi mi, da svi mi donesemo tu jednu odluku zajedničku u cilju napretka deteta. Mislim, svi ako radimo ovaj posao, cilj je napredak deteta. Naravno, a ne samo izveštaj i forme, neke zapisnici. Nego suštinski da se nastavnike, mislim, i oni IOP-i, nisu oni loši IOP-i, mislim, nastavnik jedan dok ispiše IOP, mislim, to je vreme, to je zahteva. Znači, to... 1, 2,